U današnjem videu transformišem se u Japanku i provodim 24 sata u kimonu. Kako izgleda ceo proces transformacije, koji kimono ću izabrati, koliko je teško hodati u Japankama ceo dan i da li je zapravo ukusno sve što Japanci jedu, sve to saznaćete u ovom videu. Ako vam se dopadne, lajkujte, komentarišite i zapratite me za još, a sada krećemo. Kad je 5 ujutro, a tvoja devojka hoće da bude kimono. Znači, mogao si da zakažeš termin u 3 ujutru. Da jako budim se našminkana. Da. Woke up like this. I ovako je počeo naš dan, buđenje u 6 ujutru jer smo zakazali kimono rentu baš rano da bismo iskoristili ceo dan i stvarno osjetili kako je biti u njemu od jutra do večeri. Izbor je bio ogroman, od laganijih, jednostavnijih kimona do onih luksuznih koji za jedan dan rentanja koštaju do 500 eura. Iskreno, baš sam se odvoumila oko boja, ali sam na kraju izabrala nešto što je skroz u mom fazonu. Širom Kyota postoje ovi rental butici gde vas srede od glave do pete, obuku kimono, nameste frizuru, šminku i sve ostalo, idealno za slike, ali i za pravi doživljaj tradicionalnog Japana na jedan dan. Uz kimono sam izabrala i torbicu i japanke i naravno posebne čarape sa prorezom koji idu u sve to. Moram priznati da je jako čudan osjećaj nositi i zapravo je super što smo došli ovako rano ujutru jer nije bilo gužve, a izbor kimona je bio mnogo veći. 2.200 em giảm xuống còn 1.1 đấy. 22.000 em giảm xuống 11.000. Baš mi je lepo ova lepezica, ali je brza i znaš, namotala ovu kosu za 2 sekunde. Napravili su mi frizuru tačno onako kako sam poželjela. Šminku sam ipak radila sama, nisam htjela da rizikujem, ali su mi i to doradili i sredili. Oblačenje kimona je trajalo čak 10 minuta. Nisam znala da ima toliko slojeva i bukvalno sam se osjećala kao da nosim neki oklop. Moram da priznam, omiljeni deo su mi ovi detalji za kosu, prelepi ukrasi koji stvarno upotpuni izgled. Oni se na japanskom zovu kanzashi, ako sam dobro pronašla i izgovorila. No šta, okej, ne može da zakači. Everything, please. Ako nekog zanima, ovaj studij u kom smo mi bili se zove Wabi Sabi i možete da ih nađete na Instagramu, verujem da su jedni od povoljnijih i imaju super kimona. Kako nas ljudi gledaju? Tebi ili mene? Misle su da nisu navikli na muškarce, ali na žene jesu. Ja sam mislila to je samo jedna haljina, kao nešto te zavežu. Ovdje ima toliko komada, znači ja mislim da ovdje imam šlem ovdje. Ne šlem, kako se kaže, pancir. Pancir. Kako hodam kao da sam rođena u ovim japankicama. To kad budu žuljevi, neće. Šta jedna Japanka ima u torbi? Japanka What's in my bag? Jedan iPhone, brufen. Ne može da stane. Suši još može da stane i to je to. Kako se snalaziš u suknji dok hodaš u stepenici? Kako sam te učila? Tako malo zadigneš i... Malo zadigneš i penješ. Suknje su prvobitno napravljene za muškarce, ne za žene. Stvarno? Koliko ja znam, da. Nisam to znala. Dolazimo u moju kuću, dođete da vam pokažem. Znači, Japanci nemaju sveće kao mi, nego imaju ove mirisne štapiće i to stavljaju kao za duše. Samo da nas ovi vetar ne... Pazi, ovdje ima mnogo... Ajde malo da obiđemo moju baštu, da vidimo da li sam ja to dobro posadila. I tu je baštica. Svako drvo sam ja posadila. Ovome se nisam nadala. Samo da ne isprljam svoje bele čarapice. A nemoj kako da isprljaš? Pa ima blata. Za malo padne. Pa diži noge na suknju. Ja ne padam, ti padaš. Evo lagano ulazimo u šumu bambusa. Kako oni idu visoko gore, gle ovo. Wow.
Oni su unutra šuplji pa se tako čuju. Da. A moram da priznam nešto. Ova Japanka je gladna. A i ova isto. Šta Japanke jedu za doručak? Zdravo. Reci mi šta ti treba. Tu sam da pomognem. Zanima me šta Japanke jedu za doručak. Naravno. Dakle, Japanci obično za doručak vole nešto lagano, ali hranjivo. Naprimjer, često jedu kuvani pirinač sa malo ribe ili miso supu, a umeju da dodaju neku kiseljenu povrće. Također su popularne tamagoyaki, one slatkaste japanske kulete, ili pak malo natto, fermentisane soje. Japanka je gladna mnogo. I treba i punjač. Jer Mnogo je snima. prazna baterija. Ne znam da li se vidi na videu. Ima da pokisnemo. Šta je ovo? Vidi još jedna Japanka, samo bez glave. Znaš, Šta? sve se otvara za sat i po. Za sat i po? To je za 2 sata. Kao... Bože, ja ću se skršiti danas. Upravo hleb sa kupusom, da? Jedi dalje. A ovo jutro? Nije ništa jutro, ako dođeš tu do sredine. Okay. So what do I do? Go to hotel. Now is hotel. Yeah. Now this is this location there. Nema šanse da on ovdje mi oćemo. Misliš da nas nije razumeo, a? Ma nema šanse. Pa šta? Malo smo napunili baterije i odmorili u hotelu. I sad nastavljamo akciju. Evo nas u vozu. Sad idemo do Torre Capia, to jest 1000 Torre Capia. Sigurno ste vidjeli, to su one crvene kapice poređene jedna do druge. Ovako su u nizu, izgleda kao mali tunel. Tako da idemo to da vidimo. Evo kako izgleda ovaj gradić. Ima puno ovih suvenira. Nebo je baš prelepo, samo da nas opet ne uhvati kiša. A hoće. Ali hoće, piše da je bukvalno na svakih pola sata. Ja sam uzela ove helanke jer mi je bilo baš hladno. Na golim nogama, sad je bolje. Ono ima kišobran, spremio Ti vas. nisi htjela da uzmeš. Vidi se da sam početnik. Stiže. Evo su ovde. Pa tu počinje. A viš kako su malo kao izbledele od sunca. Pa da, kako koje. Neki su novije, neki su starije. Idemo. Ajde. Ja kako znam, Torre Capie su valjda donacije. I sad ovo, svaka kapija ima svoju neku vrednost. Ovo je more, ljudi. Ove su niže i manje. Manje donacije. Manje donacije, da. Pogledajte vi koliko su ljudi samo. Ovo smo u koloni. Ako hoćeš da se vratiš nazad... Nema nas. Nema. Malo smo se odvojili od gužve. Neće svi da idu ovako daleko. Ja se nadam da je taj... Nismo ni toliko daleko, tipa 10 minuta. Da, ali nadam se da je taj Inari blizu ovde. Da nije ono da hodamo tipa sat vremena. Šta je ovo? Crna svadba. Nešto se dešava. 2 hours later. Po nas se vraćamo sa nazad. Bilo je lepo, ali zanimljivo da li je iskustvo. vredelo 40 minuta. Nekako mi je ovaj deo od svih najlepši. Samo još da ima manje ljudi. Sad on mene traži. Evo, sarmice. Kakav je? Brzo, 1 do 10. Tuku čips. Ovo čips. Bukvalno kruška. Čips ko čips. Bukvalno čips. Šta će sada, probaš? Ajde sad da probamo ovo meso od krabe. Hteli smo sad ove ruse, kažu nikad ništa ranije nije probala. Nećeš nekih hobotnica. Maks mogu da uzem ovaj šrimp. Pa naruči kod čoveka, uzmi. Aha.
Da li uzmem s ovim, a? Ne, uzmi obično grill. Ok, grill. Ok. Mora da se plati. Mora. Ajde, pa ste bogati. Evo miriše na žar. Ajde da probamo. Ajde, ostani tu. Pa snim. Zapravo mi se sviđa. Grata, ćeš jedno da ti kupim. Nemoj to da jedeš. I od 1 do 10? 10. Hoćeš? Sviđa mi se. Idemo pokušaj 2, pazi da ne ispadne. Polno je ukus kao suri mišta bići. Pa to je to, ja mislim. To je kraba. Pa da. Kimono smo morali da vratimo do 7 sati, a u međuvremenu smo proveli vreme šetajući i tražeći večeru. Ovo iskustvo mi se baš svidelo, bilo je jako zanimljivo, ali moram priznati da sam jedva čekala da skinem kimono i ponovo prodišem, ali pre toga testirali smo još jedan suši. Evo kako nam stiže. Ovo ide još neki. U svaki suši obavezno soja sos. Ali ja sve što jedem volim basic. Volim te kao obične stvari. I maki rolls meni su baš obične stvari. Ajde da probamo. Od 1 do 10? 8. Wow. U obeji mi je bolje. Tebi? Ovo mi je bolje. Imamo mozzarelu. Probaj. Probaj. Ja. Bože, šta je sa mnom danas? Se stvarno ne može. Kao da pročistiš ukus. Nisam baš neki ljubitelj. Lijepo, probaj. Šta je to beše? Ukiseljeni džumbir. Džumbir, da. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da sam ispunila dan jedne Japanke, da sam bila dobra. Lajkujte i komentarišite ovaj video i vidimo se u sledećem. Ćao!